što da kažemo i kod divne namere festivala da poveže mlade, da se čuva poezija, da na tu temu kažemo par reči. Ja ću samo reći, kad je poezija u pitanju, to poeziju govore zaista samo izuzetni veliki glumci i misleći. Nije da mi nismo misleći, mi smo misleći svi koji smo ovde, ali mi smo misleći. Ja ću reći četiri imena naših kolega koji su po meni govorili, a onda ćete shvatiti da su oni stvarno bili svi sa 20 misleći. Nažalost, jedini živi je naš dragi Miša Mihajlo Janketić, a onda idem tu nazad redom Petar Kralj, Danilo Lazović i Miloš Žurčić. Tako da, eto, sad budite dobri kao vi, malo da pričam i ove divne dečurli koja dolazi, kakva je to radost, možda ti mi pravo divno. Da iskoristim. Kad je spomenut Miloš Žutić, ja koliko znam, pričao mi Danilo o tome, da je to bio čovek, glumac, koji je za Danila možda i najbolje govorio. I ovo sad iz porodičnih priča. Danilo je voleo da se muva po tim bifejima da upozna te glumce. Jednom prilikom, čak i pre nego što upisao akademiju, uglavnom je otišao kod Miloša Žutića, čini stan, već je poznao naravno pre toga i Miloš poredao Vuli Uđević kako je govorio. I onda ga posao za sto i onda ga prvo napio, pa mu onda rekao, ajde da čujem to što govoriš. I prosto pomogao mu. Sad, šta je veza? Veza je, ja kad sam hteo da upišem glumu, jel tako, u jednom trenutku sam to izjavio Danilu i nisam se baš dobro proveo, jer je hteo da me naravno sačuva od toga što ovaj poziv nosi sa sobom. Od svih benefita što je što je što ovo. Negativne konotacije. Da, da se obogatiš i da živiš. I, međutim, Jelena, moja sestra Danilova ćerka, je uticala na Danila u toliko da on ne bude toliko prekinut. Stvarno, jednom prilikom, posle ne znam koliko vremena, Danilo kaže, ajde više da čujem šta si to spremio, uzmi stolicu, idemo u šumu koja je navali Danilo živo, u pored kući. Ajmo u šumu. I ponesem ja tu stolicu, onako sad već na stranu. Sad, šta ja, kako? Šta ja sad to treba i kako ja to treba da zadovoljim? Pošto je meni on bio, ne znam, sve. I šta si spremao? Sad stavim ja onu stolicu, već mrak pada, to je neki maj mesec. I ja kažem, pospremao sam Bruta Šekspirovo i on kaže, ajde čovjek. I stane na mene, od mene na jedno 3-4 metra, ja počnem govorim, Rimljani, zemljaci, prijatelji, i on čovjek se okrene i ode. I ja govorim za njim, čujte moje reči, čuj kako već ide, i on odlazi, i ode čovjek iza kuće, to je jedan već 50 metara. Ja se onako zbunjem, smotan, stanem, čujem odjednom, ne čujem te! Sam počinj iz početka, bit će svašta, i ja se krenem opet, govorim i dođem do kraja i ne znam da stanem. Krenem ponovo i eto njega veća se. Dođe stanem, dobro je to, šta si drugo spremao? I ja kažem, Bek Pintorin. Što je njemu mnogo značilo, zato što je Miloš Žutić u, jel tako, predstavi Kasanaginica, igrao Vega Pintorovića, prv pa izvođenu igrao Vega Pintorovića. Taj tekst koji je, sam ja odabrao je Miloš Žutić tražio pisca Ljubomira Simovića da dopiše, ne bi li se u tom zlu, kom je taj lik, opravdao i mamu. Sad, ja stanem, sad se treba sabrati iz ovoga što se desilo, da ću da govorim ovo. I on stane tako na 3 metra od mene, i ja nisam ih pustio, a on mi prinese uvora 5 cm od mojih usta. Ja počnem da govorim,
svi otišli na spavanje. Ne moram više ni s kim da razgovaram, nikog da gledam, da trpim, da ne tmudujem. Ne moram da budem ni brat, ni beg, ni podanik. Ni dovitljiv, ni razuman, ni ja. A on kako je tu, ja se sve uvlačim u sebe. Ja ne mogu ni da govorim. Onaj već mrak pada i... Nema ljudi. Samo drveće. Osjećam u sebi neki drugi razum. Druge moći. Ništa me ne steže. Dišem punim plućima. Slobodno letim preko vode. Sijam kao da sam s mesečinom u braku. Sve se oslobodilo. Sve se preobrazilo u mraku. I sad on tu, ja počinjem da roncam onako kao kiša, nije mi dobro. Govorim dalje, samo noću mogu od sebe da odahnem. Noću ovo carstvo nije sultanovo. Miris cveća jači od njegove konjice. Vičara ne mogu da vičem i nekako završim i kažem svaku u svom bučaku. Zvukli smo dela iz ulici pele. Dunuli u sveću. Lekli. Izašli u vrt. I odmaramo se od svojih lica. U mrah. I plače ko kiša. Završio. On se odvoji. Plače i on. Dođem kući. I on meni kupalo mi knjigu profesora Branivoja Đorđevića, koji je njemu pojmo knjigu i poklonio mi Stanislavskom. I nakon što bodo će velikom glumcu, Ujko, kako je bilo? Ma, ne bre, šta, kako je bilo, kretenu jedan, šta će to, a vidiš kako se živi? I... Isto je skočeo. Nije uspio, otišao u vojsku, pobegao na vreme i iz vojsku.